Alo. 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 Dobro veče. Molim. Dobro veče. Vule. Molim. Kako ste, Vule? Dobro, kako ste vi? Milan Roćen je ovo. Znam da je Milan Roćen. Ok, to je poznat glas. U Srbiji i Crnoj Gori. I šire. I šire. Gdje su? Evo je kuća, malo prije došao. Šta ima? Pa nisu imali sam sastanak ovaj predsjednika premijera. A oko toga, ako što mi se izloži ovo što je priču nacija. Dobro bilo, evo vidio sam, smiju se nešto, neke snimke. Pa jesu nešto, smo kao snimili, ono, fotografije. E, vidio sam, ono, skupilo si ti telefonom. A nije nego s aparatom ovaj. Vidio sam, zato ti zovem sam. Šta imam? Dolazim ti s Lavrovim, bit ću kod vas. A, super. To je sad sedmoga. E. Mi idemo za Sarajevo, pa se vraćamo, pa smo onda u tri sata s vama. U tri, tek? Ja mislim da je u tri, onda posle on ide, da on ide direktno za Kosovo, pa onda za Podgoricu ili... Za Kosovo. E, pa ideš ti na Kosovo? Ne idemo, da rećete vidjeti Crnu Goru posle toga. Ne znam sad. Pa ajde, ani to, pa idem s vama. Ne znam, moram da vidim s njim šta on misli. Recimo ovo, da smisli to. Da, jer on dolazi iz Podgorice, ide u nedelju za Sarajevo, i Sarajeva dolazi ovamo na primi Lavrova, i ja sad ne znam da on ima nekakve obaveze još. Aha. Ali ćemo vidjeti. Dobro bi vam, to bi vam pametno bilo. Je tako? Što može? Šta ima još? Ništa, hvala, gledao sam ovo, sad zato da zovem, četnik se tebe i... Tako u Moskvi ili hladno? No, onako, nije. Tu mi je sami i jedno deset njih još. Aha, pa gdje su kod tebe kući? Ma nisu, imao sam noća s prijem u ambasadi. Jeli? Jes. Pa to već završeno, 10 sati. Šutra ima još Lavrova i idu u kući. A reci mi, a kad ti Boris dolazi, 15, jel? 13. dolazi, pa će biti do 16. A Koštunica? Koštunica dolazi na otvaranje izložbe, 29. A, pred kraj sami? E. Dobro, majster. A šta ima kod tebe? A niste, po cijeli dan nešto radi, ovo, ono, otkusna. Ide nekako. Svet? Pa dobro, ono, imali smo juče dan 100 nekih akreditiva, pa se malo preslao poruku, da bi došlo i će nalaze da vidite da prijema neke akreditive, što je zredno, bio svaki dan sve imali to. Pa jeste li zajedno ili odvojeno? Kad su akreditivi? E. Kako, ne, znaš šta je, samo nam se dvoje javilo od ovih nerezidenata. I onda je bilo glupo da se dvoje nerezidenata trajimo zajedno, pa smo im radili odvojeno, ali skraćeno. Aha. Jer ti nerezidenti, oni su, ono, otku znam, oni bi brzu, tata, reći tako. Kako ti je familija? Dobro, s tebe mali gore, jeste? Jeste. Svi ste gore? Svi smo tako, je. Ali dobro, ti kad dođe, znači, bit će Sokratko ovdje. Sokratko. Čim se bore skoro vraćaj to. A, jest, bit ću, ostaću dva dana u Crnoj Gori, jer, Sergej ide za Rumuniju iz Podgorice. Aha. A tamo onda da ostaću dan, dva, znaš. Dobro, majstre. Vidjet ćemo se. Ali prijemo se, ako bude trebalo nešto. Reci svijetu da bi dobro bilo da dođe u Crnu Goru malo više, odavno nije dobro. Ajmo, da opravi neku kombinaciju. Pozdravljam, druže. Važi, čao. Čao.